Nije se javio za reč. Nije se javio za reč, hvalili bi ga. Nije on za piknik taj, malo taj. Neko prave troje, naravno. Dale, može jedno ladno pivo? Može, druže, koje? Medeno, koje je najladnije? Dobrila, ovo nema u Evropi, majke, neće. Nema. U Evropi nema ovo. Izvini, volim da ne mogu pravo. Vrtna je razlika. Ogrom, nije vrtna okreba. Dupa ne mogu se vidjeti, ima vrtna. Treba ovo nešto da se zvaniči. Ovo je bilo... Upaj ovdje, da ne moja bude ružno nekome. Je lepa guda? Je lepa? Je lepa? Je li dobro pečeno? Jeste. Nemojte ovdje kada sam nekala. Ajmo sad sebi. Nemojte nametati, dok me više vera izlazi, nametati kad nek stoji, nek se vidi. Evo ti ovo. Ma stisni četulje i stavi u kačku. Pesa stoji. Halu. Vera ima, evo. A ko će da kaže za to? Ispričaj. Ne volja. Dečence jedno, dečence nek izvuče dečence. Ajde, odi. Evo, nek izvuče dečence. Ovo je scena u kojoj izvlačimo sljedećeg domaćina. Kreće se, neće kolo dobro. Ajde, važi da počnemo. Uzmi jedan papir. Ajde, izvuci. Uzmi jedan papir. Jednu četvrnu izvuci, ajde jednu. Ajde ti jednu. Vera je lopov, majke me. Šta se to naradili to? Ajde. Niste mene pitali. Ajde. Ja ne. Pujda sreju! Ajde, Stano, čitaj sljedeće. Sljedeći domaćin je Srete Divljako i Svani Pujda. Sljedeći je Opet sreju. Džomba. Pozdravimo sljedeće. Pozdravimo sljedeće domaćine i da bude još ovoliko gostiju. Još više, svi što nedostaju da dođu. Da se udvostručimo, da se pomnožimo, da se narod pari, neka ih ima više. Dogodine smo mi domaćini. Dogodine znači Sreten Divljako. Domaćin, nastavite sad, čašica, rakije, da se nastavimo. Ima rakija ovdje. Evo domaćinu pače, kolača iz ruke. Sreten. Domaćini dalje nam predaj. Domaćine predaj pače. Čekaj da popijem zdravicu. Da popijemo zdravicu. Evo za sljedeću sretnu, da ste živi i zdravi, sretni i napredni. Ovdje sretni. Sreju! Sreteni! Sreteni! Snimate. Odimo. Evo pače hleba. Ne možeš ti da kažeš. Kao danas i... Domaćin. Kao danas i ja. Domaćica samo daje. Samo domaćica daje. Kao današnji domaćin, ja i Rade, predajemo dužnost Divljakovšima. Divljakovšima. Jebeš državu kao nema. Nemoj tamo stajati. Nemoj, ostaš ovdje.
Gdje stani ti? Dobro. Vidiš kako? Gdje si guraš? Ja sam bila domaćin. A gdje si guraš? Evo, ajmo. Živka guraš tamo. Ajmo pozdraviti nove domaćine. Da su živi i zdravi sve godina. Danas predajemo Sretenu i Velji, ja i Rade. Za iduću godinu. Evo ti kola. Godina u zdravlju i veselju. Pa jeste i vi Nestorovića vreže? Jeste, sve ovo Nestorović. Sve to. Koji Nestorović? Naši, jesu Štefan. Naši vaše. Ovo su Zetovi Nestorovića. Slušaj, ovo su Zetovi Nestorovića. Ovo je sve vreža Nestorovića. Sve to vreža od Miloša i pokojnoga i Dragomira. Dede i prandede. Ovo su Dragomirovci, a ovo su Miloševci. Svi smo mi. Malo su jači Miloševci, ovako mislim, fizički. Ali ste bili bez ideje. Sigurno samo ideja. Ideja je bila naša. Jeste. Ideja je Dragomirovci su došli. A kad taj? Sve poštuje. Ali uvažavam. Uvažavamo. Dragi gosti, nek nam prija ta Podeli sa Veljom pa popola. Evo dobio i on, u Alamu stana volaš, njemu komad. Da nisu ljubomorni. U Alamu stana. A tako je valjda raspored, što ja znam. Tako mora. A ti Tako i Sretene, treba da bude. ajde 100 sad godina da se sastali. Dobrila, ajmo pozdraviti mog rođaka Katić Miloša, koji je mnogo doprineo i on je... Miloše. Odvaram. Hoću da pohvalim mog rođaka Katić Miloša koji je uvek pritrčio Za Rađevinu. za Rađevnu, dao dosta opštini Krupanj, dao opštini, dao ostaloj djeci, dao za svaku priredbu, za svako slavlje. Treba odati počast takvom jednom čovjeku da je puno ovakvih cvala bi... Nemoj više, molim te. Cvala bi ova Rađevina. Hvala vama. Samo da je još nekoliko. Hvala vama što se vi ovako okupljate. Bože zdravlja da što više ovako okupljanja, pogotovo ono što je bilo za vaša posle milion dana. Jeste, kako Što da više znači da bude okupljanja. Samo da nas da se množe Ja da vam dođem da pomogne samo da jedem, ako ništa drugo. Neću. da nastavimo tradiciju. Da ćemo da vidimo, reći da je. Evo, Mala, nemoj se da. Evo Mike. Evo Mike. A nemoj tako. Imaš prvo. Nemoj sve, uzmeš jedan tanjir. Moramo da ih odkutati. Kako namesti izvlačenje? Nisam namestila. Pa namesti, ne bi namestala sama sebi. Gledam, odavde si namestila, Radim, sve ću nogicu tamo jednom meni daj. Od svih. To, majstore. Najmada svi svog je. Ajde Roba, gdje se odgovor? Ovdje stav. Nije nema da. To je ostao bez jednog. Kako sam čutio, tako i seci. Evo, pa ide. Direktor, Ustani! Veća ta, ja ovdje.
Samo malo pošli. Zastave, a ja vidim jedan svi nose. Kad gledate, ja ne znam da sjećam. Nije to, nego ima nešto drugačije udre. Ovako! Daj na stolu tamo. Odiš i ti ovako iseći kad... Čud bre, šta spetljate kad ste htjeli tako što niste izvlačili? Radi, daj, sjecne malo rebare. Ovo me salata, postoje. Pa na kamerom, stavi ti upat. Nemoj da kradete meso. Alo? Alo, nemoj da kradete meso. Evo stavljaju u torbe. Vidite vi ovo što se radi. Ja. Može. Evo. Sve malo pomati. Recimo ovako u prirodi lepo i to, koji smo se sastali. Hvala Bogu i ove godine nas ima opet dosta. Fali nas malo još, a ima nas 75 ukupno. Familije. I malo nas je do 90. Još nas fali, ali imaju malo problema, imaju malo otišli na odmore i tako. Mislimo i dogodine će se povećati još za 4-5. Više. Od 90. Hvala. Evo, presika, jedan to nešto. Ekipa, pa vidio mi da nema dovoljno. Vidio mi da nas nema dovoljno. Gdje je Mira? Evo, Gdje je Mira? nemam pojma, nisam svačan.